Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make him swerve. Bang, bang into the curb. Oh, word, we absurd, got the fire, we can burn. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas istražujemo jednu ukletu kuću u centru grada, znači to je druga na kanalu koju istražujemo. Ne bih rekao da je ukleta, možda je napuštena, ili možda nego je napuštena kuća. Našao sam još jednu kuću koja je baš ono zabačena, treba da se prođe trava, treba pa tek tada se uđe u dvorište. Tako da ako hoćete to da vam snimim, lajkujte klip i pišite dole u komentarima. I imam još jednu kuću koja je ono jeziva i u koju niko ne sme da uđe, tako da ako hoćete to da vam snimam, pišite dole. A sada uživajte u ovom klipu, krenimo. Evo je ljudi ta kuća, druga na mom kanalu koju ćemo snimiti. Tu su neki drugari. Hoće neko s mene? A pa idem unutra. Ajde da snimimo klip. Brate, gledaj šta je ovo. Jokanoviću. Molim. Pazi. Wow! Polako. Ako nam je, lele, šta je bro ovo, džumbus, brate? Ovo nije realno. Šta bre? Lili te bro, čuvaj. To će spane, dođi spane. Nije valjda, brate. Jeste, pusti ga, nek spava. Dođi bre vamo, bre, dođi. Ajde, pusti čovjeka. Dođi bre, čas, bre. Lili, brate, čovek spava unutra. Lagano. Šta ima ovde? Lili, ima stepenice za gore. Lili, brate, ako stane ovaj, ne bali smo ga. Pevac! Bežu, kurac! Bežu, pizdu, materinu, be! Jebe mu familiju. Jao me. Šta je bro dobre? Kakvi smo opet lovi me da se normalne iz voza klištira. Srčka me strefila. Lili ima još stepenica. Čedimo gore šta. Moj sad izađe neki zombi od taj, znači sam idem. Ujevo te boga. Ne, idem ja dole. Idem si. Begaj. Vežbu, piznu, materinu. Idem si kući. Oh. Šta radite tu? Šta nema, brate? Evo ga pevac. Pusti ga, be. Pazi bez zid, be, bemte. Idemo si doma, ajde. Gotovo, izlazi. Ko je ovaj čovek spava ovde, a? Još. Beži, bre. Ovo nije normalno. Oh. To bi bilo to ljudi za ovaj klip, nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like, share, subscribe i vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav!